A ko su ti revizori? Nezavisni neki stručnjaci? To se svodi na to, ali revizor bi trebao da kaže kad u firmi postoji problem. Tako je, da ukaže. Da ukaže na problem. Ako postoji mogućnost da je izvršeno neko krivično delo, da se zloupotrebljava položaj, da se sredstva nenamenski troši i tako dalje, taj revizor trebao to da kaže u reviziji i trebalo bi tako da objasni poslovanje da to bude jasno i laiku. Znači, akcionaru koji je laik, koji je radnik u toj firmi, znači njemu bi to trebalo sve da bude jasno. Kad to pročita i da to bude sve ko na dlanu poslovanje. Međutim, to naši revizori ne rade i pod timu niti ja sam gledao čak i taj zakon o reviziji, to nije propisano zakonom da se radi, mada nije propisano ni da se ne radi. Uglavnom se to ne radi i recimo mi imamo u Vršačkim vinogradima da je rađena revizija 3-4 godine, znači od 2008. na ovamo i da propuste, ogromne propuste koje postoje u Vršačkim. To revizor nije video. Da, revizori to nisu videli i da je to samo poslednji predsednik nadzornog odbora uzeo i sve video i sve stavio na papir i dokumentovao dokazima. Znači, konačno, ipak. Konačno je, da, jedan čovjek koji je na kraju... Koji se zainteresovao. Koji je na kraju ipak smenjen, on više nije u upravi Vršačkih vinograda, on je bio predsednik nadzornog odbora, sad to više nije. Da, ali mogu ti podaci da se koriste? Ti podaci mogu da se koriste, ti podaci bi morali da se koriste, jer oni imaju za posledice vrlo ozbiljne stvari. Da, što kažete, od krivičnih do... Prvo da se pozivaju na odgovornost, a drugo da se popravi poslovanje Vršačkih vinograda. Do finansijskih. Da, da će se ti podaci koristiti maksimalno u narednom periodu i na osnovu toga da će se vinogradi osloboditi nekih dugova i da će ostvariti neka potraživanja koja su sada zapostavljena i za koja se uopšte i ne zna da postoje. Do njegovog nalaza nije se... Ne, one nisu... Mislim, kad vi imate plaćanja prema nekome kome niste dužni. Kakva je to svest radila? To je... Kad recimo 2008. godine imamo iz lanca Rodića kompaniju koja daje kredit vinogradima, a dešava se obrnuto. Da pre nego što je dat kredit menicama, kredit vinogradima, da je ta firma naplatila menice koje vinogradi su dali kao garanciju. Znači obrnuto, znači ne da je ona finansirala vinograde, nego obrnuto, oni su finansirali Rodića. Znači imate i mnogo drugih tih stvari koje su... Da, što kažete, samo malo stručnjak da uđe u taj, u suštinu i onda vidi šta je sve. I to revizor nije primetio. Ili, recimo, imamo plaćena sredstva, taj zalivni sistem koji je potpuno plaćen, 100% plaćen. Koga je platio? Pa platili su ga vinogradi. Dobro. I na kraju je on vraćen tom prodavcu. Iako je on uknjižen kao osnovno sredstvo vinograda. Kako je vraćen kad je plaćen i pod zemljom je tamo? Pa ne, on nije bio pod zemljom, ja nemam saznanja da je bio pod zemljom, ja imam saznanja da to... Ja znam za ove... Ne, ono da znam, možda nije vraćeno u celini. Da. Ali je vraćen jedan deo, znači to su i osnovno sredstvo Vršačkog vinograda, vi to nekome vraćane, sredstvo koje je plaćeno. Koje ste vi... E sad, vi tu, dobro, vi imate pravo da tražite naknadu štete što radovi nisu obavljeni, što je obavljeno samo 15-20% radova. Da. Ali ne da vratite ono dok se ne vrate sredstva od onoga... Zašto je uloženo? Znači, raskid ugovora ide, normalno ide naknada štete i tako dalje od štetnika i tako dalje. I posle eventualno da mu vratite sredstva. I to se u stvari sve obija radnicima o leđa, manje plate radnicima, manji uticaj radnika, manja motivisanost radnika, radnik to vidi i on je razočaran. Jeste. To je ta situacija. Ono što ja očekujem i što sam rekao i u narednom periodu i mislim da će doći vreme, znači da investitori će dobro obratiti pažnju u koju firmu ulažu svoje sredstva i da će investitori više ceniti akcionarstvo zaposlenih, da će više ceniti tu participaciju u upravljanju zaposlenih
jer će to biti neka garancija, garancija uspešnosti rada to firme, ali radi se o pravim investitorima, investitorima koji ne dolaze da se obogate, da tu firmu iskoriste i da otpuštaju radnike kako bi prodali nekretnine i tako dalje. Da, ali kakav sad vi imate plan? Lako je to reći, nego ajde da vidimo ko će tog investitora da, što kaže, da skenira pa da vidi kakav je, da li on dolazi s ovim ili s onim namerama. I to je problem, ili tako? Pa dobro, u principu ja mislim da ova vlast konačno treba da se opredeli za podršku akcionarstvu zaposlenih i treba da se opredeli za participaciju zaposlenih u upravljanju. I kad se ta kultura jednom formira ovde kod nas i stvori, onda će se uvideti da se preduzeća u kojima je to prisutno, da su uspešnije od drugih preduzeća. Što su već sada vršene analize na zapadu i što je već na zapadu sada dokazano. Da su ta preduzeća uspešnija, da imaju manje troškova, da imaju bolji obrt, da su radnici zadovoljniji. Tako je. I u svakom pogledu. A gde je tu uloga sindikata? Sindikat sebe tu, nažalost, ne vidi. Ne vidi. Ne vidi, zato što smo mi pokušali preko sindikata da ostvarimo neku saradnju. Posebno kad sam ja formirao prvo udruženje akcionarstva zaposlenih negdje 95. 96. godine, nažalost sindikat tu sebe nije video, on gleda samo najamnog radnika, to nije tako na zapadu, vi imate aktivne sindikate u tom pogledu na zapadu, imate sindikate koje se zalažu za akcionarstvo zaposlenih, koji pomažu taj proces i naravno imate sindikate koji su indiferentni prema tom procesu. Kod nas u Srbiji su sindikati prema tom procesu indiferentni i njih očigledno da ih zanima radnik samo kao najamni radnik. Gledaju tu socijalnu neku dimenziju, kolektivno ugovaranje, kolektivno pregovaranje između zaposlenog i poslodavca i svođenje radnika na najamnog radnika. Pomenuste kolektivno. Jer to ima veze sa, jer to uvod u akcionarstvo? Neki taj kolektivizam, pa ti kolektivni ugovori koji kod nas nikad zaživio. Pa ne, ali vidite ovako... A samo se formalno predstavlja. Što se tiče toga, mislim da mi smo u stvari uopšte društvo se sada nalazi u 21. veku. To inokosno vlasništvo pojedinca je bilo aktualno u 18. i 19. veku. A mi smo sad već u 21. veku, ne možemo da se vratimo više na 19. vek. Mislim da svest ljudi u 21. veku mora da bude drugčija od svesti ljudi u 19. veku. I ljudi treba da prevaziđu svoje ograničenja i da shvate da oni moraju da se uključe. Da ne mogu da ostanu po strani i da očekuju da će neko drugi raditi u njihovu korist. Tako je. Znači, niko neće raditi u korist zaposlenih ako se sami oko toga ne potrude i ako sami oko toga ne učestvuju. Tako da, Ja se nadam Topiću, da će... Skini ga jeboga ti kad da će da udara, skini ga tako, da udara stano. Ajde. Da će to u narednom periodu da se promeni. Pa dobro, vi ste očigledno čovek koji ima vere i koji je, zahvaljujući dosadašnjem iskustvu, šta ste sve radili, gde niste bili, na kraju krajeva ste to vaše iskustvo u knjigu pretočili. Da, to je samo jedna knjiga. Ja inače planiram u narednom periodu, u stvari već je dosta toga i napisano, da pripremim jednu knjigu o akcionarstvu zaposlenih, o participaciji akcionarstvu zaposlenih, u kojoj bih izneo ta svetska iskustva i evropska iskustva. Tako je, nešto praktično, da ljudi znaju šta mogu i kako mogu da reaguju. I naravno
očekujem da se za to postoji, da se pojavi određeno interesovanje. Interesovanje. Da, recimo, i država pokaže interesovanje za ovu pojavu, da i država podrži ovu pojavu, da se organizuju neki sastanci, da se organizuju neka edukacija zaposlenih, posebno u onim firmama u kojoj je radničko akcionarstvo prisutno. Recimo, kao što je to Jugore Medija, kao što je ovaj Vršački Vinogradi, znači treba to podržati, a ne gušiti. Mi imamo baš suprotnu tendenciju, da u Jugore Medije imaju problema, da u Vršačkim Vinogradima imaju problema zbog toga. A kakav je vlasnički kapital, odnosno statusni kapital vlasnika u Jugore Mediji? Nije u Jugore Mediji, kao ovde kod nas. U Jugore Mediji 60% je vlasništvo radnika, zaposlenih. Jeste. Da, a ovde kod nas je nekih 30%, odnosno 20 i nešto posto je u vlasništvu zaposlenih u Vršačkim Vinogradima. Znači, ovde se radi o manjinskom vlasništvu, u Jugore Mediji su većinski vlasnici. I nije to samo Jugore Medija, ima jedno prevozno preduzeće. To je bilo pivara ranije, nažalost, oni nisu želeli da vrše svoja prava. Znači, Vršačka pivara je isto bila u većinskom vlasništvu zaposlenih, ali, nažalost, rani zaposleni nisu hteli, nisu bili zainteresovani da vrše svoja prava. Ja sam čak i nudio da udruženje radničkog akcionarstva u tom delu pomogne. Ne, oni su rekli mi, oni su zadovoljni svojim, imaju poverenja u svog direktora. Eto, znači to je... A gde se onda istopi? Gde se istopi taj njihov udeo? Pa istopi se ponašanjem direktora, znači... A on ga znači razveje? Znači sklapanjem nepovoljnih poslova, neiskorišćenjem tržišnih mogućnosti, pivara imala izuzetne tržišne mogućnosti. Imala je čak da i uveze pivo u Rumuniji, sad bi bila veliki proizvođač piva. A u tom vreme oni su gradili neke tamo fabrike, gradili su... Pokušavali da grade, nisu ni izgradili. Da, u stvari izgradili su ono za one konzerve. Konzerve, punionicu. Punionicu i izgradili su ovu pivnicu dole, dobro, lepo je to imati, ali ovo je bilo, znači, proboj na nova tržišta. Znači, to je bila velika mogućnost. Bilo je velika šansa 2000. godine, 99. kad je to pivara još dobro funkcionisala, bile su velike šanse da se odlično proširi pivara. Međutim, oni te šanse nisu iskoristili i do kraja su, eto, Možda ljudi nemaju smelosti, jer ovo je ipak, ja vas smatram onim španskim junakom sa onim kopljem i sa štitom, da, Don Kihotom, u ovom poslu. Ali vi ste istrajni, vi ne odustajete. Ja se ovim bavim od 95. godine. I svuda vas ima, na tribinama, na radničkim skupovima, svuda ste prisutni. Ali eto, neki odustanu. Da, stvar je u tome što neki odustanu, a drugo što nikako da dođe do svesti našeg naroda da neke stvari moraju da se promene i da neke stvari nisu baš takve kao što običan narod misli da jesu na prvi pogled. Da ne, ili misli da jesu ili mu se tako serviraju.